even get to cross. I pozdrav ljudi da sam našao Place i danas igram odavno. Da li je moguće da dalje je Mr. Beana, mislim. Ok, dobro što ljudi da sam našao Place i ovo je 101. klip i ovo je bodovno preživljavanje. Napokon smo stigli do 100 od 100 klipova i ovo je 101. Nastavljamo dalje sa ovom predanom cifrom od 100 pa nadalje. Ove epizode sam planiran tako neke stvari da radimo kao što je da idemo u Nether. Da imamo, stavit ćemo armor. To je sve. Da imamo. Danas se čujem dobro u ovoj epizodi, pošto u prošloj epizodi se još nisam čuo dobro. Dakle, da. I ne brinite, mislim što mi da brinete, vas vas nisam briga. Ali dobro, znači ovo mi neće biti za talent na ovaj Mr. Bean, nego jednostavno čisto ovako. Juče sam, ako znate onih prošli klip sa Filzom gdje si imao Steve skin, ne Steve skin, Mr. Bean skin. Da si imao Mr. Bean skin. I tu smo se zezali pa mi je vjerovatno ostao. I nisam ga menjao pošto rano nakon što smo sve tu snimili, ja sam igrao tu igri s njima. Pa sam išao nešto pričao na Skype. Pa sam poslije išao spam, tamo je oko 1 sat uveče i tako to. I sada poprilično da. Ja sad trenutno pričam u istom vremenskoj zoni, u istom vremenu kad sam pričao, kad sam snimao juče, znači juče sam snimao oko 10 sati, 10 sati. Da. I mora da ne da požurim, ali moram da snimam kratko, ali ono, dobro. Zato što jednostavno nema više nije toliko vremena za snimanje, pošto evo sad, ja sad odlučio da snimam odmah čim ustanem. Da bi mogao da mi ne slijebi, pošto još malo mi se probude roditelji, bla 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 bla. Znate vi kako to ide, poslije možda snimate, to je ono prvi problem svih Minecraftera. Da imamo, znači da nađem lavu. Da imamo, ajde tražimo. Kaže, čekaj, da imamo. Što ovdje na mapi, what? What? Šta je ovo? What the f... Čekaj, sve sam ovo random našao. Ozbiljno. The fuck? Vidim sam dole ovdje iš, nisam siguran. Zato što šmrkćem. Zato što jednostavno to uvijek radim kad se prvi probudim. Uključi mi se mod za šmrkanje ili ti... Ovaj, kako se zove... Kokain mod, pa ono šmrkćem ono automatski. Pošto niko stvarno čim se probudim ujutro da mi kokain tu pred očima pa ono. Samo i to je to, okej, sam se udar. Ali sad trenutno nema pa ono, automatski mi nos traži. Šta ne, lupa me. Nema, gdje je lava? Ja gledam prema lavi, gledam. Ali ovdje mi ide lava, jest. Ajde, nisam poneo kopu sa... ovim. Da. Nisam poneo kopu s vodom. Jo bre. Ok. Da ne bi sad dužio epizodu, idem ja da uzem kofu sa vodom i mi se vidimo tad. I evo nas natrag ljudi, ja sam to malo kopao, malo tražio, bla bla bla. Malo sam kopao, tražio, napad sam umro i na kraju sam došao do lave. I broj šprkinje se malo smanjio, pošto kao što vidite nabavio sam malo kokaina. Idemo dalje. Dobro. Znači koliko će trebati će neku, pošto ako se ko pita zašto će meni trebati ovaj silni obsidian. Logično pitanje je da idemo u Nether. To sam beo da kažem, znači da idemo u Nether. Znači ovdje se skopa. Aga. Koliko mi treba beš, znači treba mi 3, to su 6. I dole 2. Dole su 4 ili tako. Ja bih rekao 10 mi treba, bez onih ivica. Ja, pošto mislim da mi treba ući od 10, pa onako treba. Uzet ću malo više, ne znam baš koliko mi treba. Ok, obično bi ja ovo video ovdje ubrzo, ali ono, želim malo da pričam s vama. Šta je mogu da kažem, pa... Kako ste? Sve u svemu, znači, reći ću zbog čega, znači ja nisam snimao skoro 2 nedelje. Znači,
ovo je sad ono druga nedelja pa ono sad snijem. Znači ja nisam snimao internet 8 dana, znači od kad sam uploadovao onaj Team Fortress klip, pa 2 dana poslije toga, bili su neki kiši, neke poplave, znači u ponedjeljak. Ja sam krenuo u školu. I počela neka kiša, ubi bože, znači gromovi pucali, kiša padala, kažu stoji nešto litara po kvadratnom metru, tako nešto, znači to, znači pale kiše više nego u proteklih 100 godina, najviše kiše nego u proteklih 100 godina. I tu znači poplavilo ovo okolna sela, ne znam baš imena, mislim da je zove se Tekija, tako neka sela, znači poplavljena oko Negotine, pošto živim u Negotinu. I čemu sad stvar, znači eto poplavljeno, mi slučajili smo mi imali malo neka voda, na primjer kod gaminga isto tako neka bila voda, pošto gaming 1000 živi blizu mene. Znači on isto napravio posljednji klip je pričao o svemu tome, ali ispričat ću ja svoju priču. I tako, na primjer sad ne stane internet, pošto ti kablovi su kao tamo, bili su njegove zgrade, gamingove zgrade, kao bili nešto pojebeni. I ono kao... I ono, trebali su tada doći tu ti komunalci sve to do srednje. Sad stvar u tome je što, primjer, trebali su bageri, ta mašinerija za to. Pored tome što su oni to poslali sad tamo negdje za to poplavljena područje ili za, na primjer, ne znam ja, Majdanpek, Kladovo i tako to, pošto Kladovo je bukvalno bilo cvečano cveta, bukvalno. I šta još mogu da kažem, pa da. I onda se kopa nešto. Niču sam ovako pravo, ne mislim da je Mixtel tako nešto, da ga snimam ovu mapu ispred mene pa vidim gdje je šta. I ne mislim da je ovo čitanje, pošto tu tako nameštena mapa, ja to ne mogu da promenim to, nažalost. Da, idemo ovdje. I jednostavno to sa mašinerija, to sve i ono kad dođe to, ta mašinerija, onda bi mogu da rade, ili mogu ti sami ono, ljudi da to poprave te kvara, to ko znam kako bi trajalo, razumijete. I ono, ja tu sam gledam, ko znam kako će internet da bude. I ono, gledam, nema snimanja, nema ga ne gledanja YouTube-a, nema ništa, znači dok nema interneta. I tako to. Naprimjer, sad su naprimjer oni koji su me pratili na Facebook stranici. I to, znači vidjeli su da sam ja dalje postavljao neke postove, naprimjer na Facebooku i to. Znači, zato što ja sam malo snalazio, pošto nisam ja bukvalno sve do kuće čekao da dođe internet. Ja sam se malo snalazio, malo sam krao Wi-Fi. Pošto tu sam dobio novi telefon, to isto, pa preko njega kradem Wi-Fi, pa šta još, pa na primjer ovdje mi igronicu, prvo uzem 200 dinara to za 4-3 sata, neku igronicu, i jednostavno, ono, ovdje mi radim što treba da radim preko neta, gledam šta ima i tako to. Vidio sam znači da sam znači u sve u svemu, znači dok se to izdešavalo, znači ja sam dobio negdje do 10 do 12 subscribera i stvarno hvala na tome, znači od srca hvala. Zato što ja faktički dobio sam te subscribera ni nešto, pošto stvarno nisam ništa snimao. A pored tome što... Znači tome što kažu doći i onda ono, ništa ne dođe. A pre toga, prvih 4-5 dana su govorili ne znamo, znači ne znaju ništa bukvalno. Mislim zašto su završavali tu školu, zašto su završavali za to, mislim ono. I onda je fora, dođe vikend, znači prvi vikend je ono prošao gluvonem, znači bukvalno nisam imao internet, nisam imao ništa da radim. I onda dođe taj drugi internet, ili ti došli mi internet, drugi vikend, znači ovaj vikend prošli, znači što je bio. I oni počnu petak da rade, prošle nedelje, počeli da rade i radili koliko? Sat vremena, pošto njima sad radno vreme traje na primjer od 12 pa do 5. I oni počnu u 10 do 5 i završu 5 i zostave radove do ponedjeljka. A to su mogli da završi oni za pola sata su mogli da završi, zato što kad su počeli u ponedjeljak da rade za pola sata su rešili jednu i drugu stranu puta ili tih kablova, ajde. Jednu i drugu stranu tog kanala gdje su kablovi, znači rešili su stvar, znači za roku pola sata. Ja gledam, da li vi to niste mogli da odvojite vreme pola sata u petak da tu radite. Znači to su komunalci i to, znači kao što rekao i gaming, sad ću da ga citiram. Da mi da smo neku drugu državi, to bi se završilo za nekih pola sata. Znači, ne znam šta da vam kažem. Ali stvarno, znači... Ne znam, znači ja ću sad da pljujem svoju zemlju, da mrzim svoju zemlju, pošto živim u Srbiji. Znači, ne mrzim svoju zemlju, nego jednostavno, ne znam kako da vam kažem. Kako budem završio srednju i sve to, gledat ću sam da odem odavde, znači...
što mi svi to predlažu, što jeste pametna ideja, pošto jednostavno vidite, znači ono što se, na primjer, u susjednim zemljama završi za pola sata, oni ovdje rade to skoliko? 8 dana, bukvalno, znači. Mislim, razumijem da prioritet spašavate one ljude tamo, što su bili u popaljenim područjima i sve to, razumijem, sve je to prioritet, ja bi to uradio. Ali, na primjer, da oni, na primjer, nešto su mogli završiti u petak za pola sata, da odlažu za cijel vikend, mislim. Ja toliko ne odlažem kad treba da učim, ja, mislim, ali ne znam. Šta da radiš? Hoće stavimo ovdje. Znači sad treba da idemo u Nether. Da stavimo možda taj... Mislim da stavimo što ovaj portal, to sam se baš mislio usijem, reći prije što se tišu da spam. Da, čudno, a? Da im. A ja sad ću govoriti za sad. Aj, čekaj da polezem blok. Inače, ako se neko zanima, čekaj da sada, 1, 2, 3, ako se neko zanima, ako se neko pita taj moj novi telefon koji je, neka znači nek ide znači na Google 9, nek napiše ovako. Gdje je? Ovako, čekaj. Tako. Znači to je, nije Android telefon, ali je Windows phone i mnogo je dobar. Jedino što je komplikovan, da ne kažem, do ćevapa i natrag, znači mnogo je komplikovan. Zato što jednostavno treba Microsoft nalozi da bi igrali igrice, pa ona Xbox nalozi, pa bla, dobro, sve je to rešeno kod mene, dakle da... Zezali smo se 2-3 dana za to. Sad treba napravim flint and steel, flint. 100% flint. Evo ga. Still malo. Sad mi treba jedan iron, to ako najmanje se obesim. Za obližnju kvaku. Evo ga. Sad ćemo, znači... Ovo će vratno biti malo duže epizoda, ali ono... Vi ste navikli kod mene na kanalu da imate duže epizode, dakle da. Sad ćemo ovdje. Hranu ovdje. Sam moram da ostavim bitne stvari. Hoće se ovdje. Kokain ću to ostavim da mi čuva. Ovo mi neće trebati. Gdje? Će mi print dropa. Ovo ću da uzmimo. Idemo u Nether. Sad kad mi kreše. I evo nas sad 3 ljudi u Netheru. I pogledajte šta. Pogađajte šta. Crashovalo mi je. Da. Znači jednostavno ne mogu da verujem. Sad zato kad puno pokušao da uđem u svet, imate opet da mi crashuje, dakle da jednostavno neću da radim. Ali dobro, ne veze, vidjet ćemo, vratno neće, samo kad uđem u Nether, ne da mi crashuje. Znači ono što radimo jeste skupljamo ovaj kvarc i šta je ovo je? Wow, šta je ovo? Neki novi blokovi. A da, šta je ovo, to me zanima. Ili ovdje ima još toga. Lol. Znači, zato me ništa tanto ne zanima oko ovdje, to jest ovdje, pošto nećemo baš toliko mnogo da ovdje da radimo. Ovdje, mislim, u Netheru. I, brate, dosta vas dosta vas sad nisi od ovog dela klipa, brate su svi već, ono, izašli u prvih 5 minuta, ali ono, nema veze. What the fuck? Brate su svi izašli u prvih 5 minuta, ali nema veze. Ja snimam za one koji gledaju ceo klip. I koji još te gledaju moje klipove. Vato ćete sad da vidite, znači, ono, kad budete vidjeli da ja uploadam klip, vato ćete vidjeti kao novi thumbnail. To mi je rođen lik sa Skype-a, sad ne znam kako mu ime, ali stavit ću, vato kad ga budem zamolio da mi da njegov Skype, ne Skype, ako ima YouTube kanal, da njegov kod YouTube kanala mu stavim u deskripciji, zato što mi napravi taj thumbnail. Napravio meni bolji, ali ima da koristim u sljedećoj epizodi. Ali ono, koristim sad taj, pošto jednostavno lakše mi da mi neko napravi thumbnail, ja samo posle tamo dodajem one kao brojke i to je to. Sad samo da neće da mi crashuje Minecraft, zato što... Bone segment. Šta ovo su... Kosti, šta? Znači imamo. Ok, ima. Large bone segment. Čudno. Ima, kako mi treba. Inače, znači ovaj kvart skupim da bi napravio... Čekaj, šmrkit ćemo opet. Tako, eto, sad ću trebati da... Sad ne bi trebalo da šmrkit ćemo neko vreme. Znači, pravim bukvalno toalet, znači bukvalno pravim WC šolju, znači. To će mi trebati 2 kvarc.
bloka, znači treba će malo više kvarca. Znači, da, bukvalno pravim veći šolju, zato što jednostavno, znate kako je, vremena su ustrane i trebamo veći šolja. Zato skupljujem ovaj sad kvarc. Opa, samo pali se da padam dole. Pored tome što više nema nigdje kvarca da bi ja mogu sad da ga uzmem. A mogu ovdje to riskantno, zašto bi se penit oko manju. Opa. Opa. Da, samo pazim ako ne budem sišao dole. Šta je to? Ne priči da je ono. Super. Ne znam ko ili kako ili gdje, ali mislim da bi mogao, da mogu bi uzem da napravim kako se zove, farmu za ove blazove. Da, još kad si igrao sa Filzom, još kad nima ni 20 subscribera, sjećam se kad si igrao s njim Survival, pa kad smo, kako se zove, pravili tu blaze farmu, to je on je pravio blaze farmu, ovo je jedan tutorial i poslije zapamtio pa, ona, prosto je pravio kulud. Šta je ovo? Jel, ići ćemo ovako. Što ću da uznem ovaj kvarc. Znači ovaj epizod da bude 20 minuta, a nisam siguran. Opa. Zato što ja to produžujem uvek. Mogu ja sad sve ovo da uzmem i samo da snim 2-3 minuta, ali jednostavno znate to sam ja. Ok, idemo dalje. Ajde bre. Ne, nećeš. Ovdje. Pa. Ovdje. Pa. Ovdje. Ovdje. I tako se dole. Tako. A tu smo lepo sa ovoj kvarčinu. Wow, vrete. Vegetaciju u Netheru je. Sad sam sve vidio. Vidimo gdje još ima ovaj kvarc, pošto da napravimo ovaj kvarc blokove. Ne skopat ću, opet ću im da li je dovoljno kvarca. Pošto, ako vidim dobio samo jedan kvarc, da. A dobro. Da, to kada imam fortune pa onda dobijem više. Nima šta mi treba, znači za jedan mi treba 2. Znači, ovo mi treba 2 blokov kvarca, da mi treba 2 pilara. Da, čim, da mi treba isto 2, evo mi treba 1. Ajde napravit ćemo, znači, okej. To se ima, znači, chiseled pilar, čekaj. Znači imam tu jedan pilar. Aha, znači može sve ovo od jednog, razumijem. I sad mi treba dugme jedno, a? Ajmo. Idem ja sad. Sad ne idem nigdje, idem sam još malo da kopam zbog experience, čisto još malo da iskopam. Pošto obre. Da, poslije ću se vratiti ovdje da iskopam, čisto da experience da bi enchant moram moj diamond pick. Ali mogu bi, neću, sad istražit ću još malo to da vidim što da sve ovdje ima. Ali evo, ako bude nešto bilo bitno ili zanimljivo, vjerujte mi, vi to nećete propustiti, pošto ja znam. Ne želim da moji subscriberi propusti što zanimljivo. Evo mi kažeš, molim da mi kažeš. Ajmo, sad se vraćam u normalnom svetu. I evo ga. Palim te, bože, mi crashova. Okej, sad kako već ide, znači treba mi jedno dugme, znači treba mi stone mi treba. Hoću nam zakad da napravimo, pošto već treba da završi epizodu, ali nemam toliko vremena za editovanje, ali ne idemo. Što nije vremena, ali ono. Ja bre, treba da stavim ovo da se peče, ali tako. Čekaj. Sada stavit ću znači jedan stol da se peče. Treba da ovdje nešto ovdje. Nemam, ovdje dosta hrane. Ajmo brzo kad sam nešto da idem dole, znači kako mi je napreduje farma. Vejci to su tu dobro, ovo se poraslo. Dobro, znači sve ovo praslo, pošto dugo vremena nisam dolazio dole. Hoću se da se dobrstim se tu dole posle. Tako. Sad meni treba, tako baš ide. Ovdje, i sad trebalo ovdje ide. Kako? Aga. Toalet, ljudi, da ga stavim. Čekaj. Znači lepo da povećam render distance, da bi mi se lepo vidjelo.
ovdje ću. Tako. Znači, da serem s pogledom na prirodu, znači, ako barem serem da imam lep pogled. Tako. I pogledaj dole, znači piše dole piše pritisnite F da bi prdali, znači bukvalno F for farts. Slušajte sad ovo, znači da lepo da praćem ja Minecraft zvuk. Slušajte ovo. Znači, kao što ste vidjeli, da ste čuli, znači, okej. Znači, kao što vidite sad, ovo se zove luksus, znači da možete da serete s pogledom na prirodu i da prdite kada hoćete. Da, ja sam sve igrao na Peaceful, pa da, sve sam igrao na Peaceful. Taš brzo kad tako isključim Peaceful, kad isključim Peaceful i zabajem da ga uključim. Znači, mogu sam sad da vam pokažem neku dobru mobu u Netheru, a ne znam. Onako danas smo nešto mnogo toga uradili. A mi bi se molili da sednemo. Pojedemo. Tako, znači kao gospoda se pozdravljamo sa vama. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi bilo čega drugog, pošto ko mene se ne da šta će biti za sljedeći klip. I da, vidimo se. Pozdrav, nadam se da su uživali u ovoj epizodi. Pozdrav. I da još nešto da kažem, znači ovaj toalet je isto mnogo dobar, koristan, to je koristan noću, zato što kad vidite kad ga malo više udarite, posvetli, znači možda da, znači kad serete, ne mora brinuti da li će da serete u mraku, pošto samo ga udarite i posvetli. Da, to je to. Pozdrav.